Za mene priča o Spačeku počinje 1954. Dobili smo 24. decembra na kuću pismo do Citroena o potvrdi narudžbine. Vrlo dobro se sećam kako su moji roditelji bili uzbuđeni, da su okačili pismo o božićnu jelku kao najlepši poklon. Voleo sam ta kola jer su moji roditelji mogli da krstare po Francuskoj. To mi je bilo fantastično. Svuda smo išli njime, po svim vremenskim prilikama. Kampovali smo. Bilo je genijalno. Osjećao sam da su srećni, konačno slobodni i mogli su da rade šta žele. Oduševljenje Spačekom i njegov uspeh mogu se objasniti vremenom u kome se pojavio. Bilo je to posle rata. Za vreme rata velikom delu evropske omladine bila su uskraćena putovanja. Bili su zatvoreni unutar granica, pa se posle rata javila velika glad za otkrivanjem novih horizonata. Slučajno je tu bio Spaček, koji je omogućio mladima da za male pare putuju na kraj sveta, do iza horizonta. Sve sa malim kolima, koji ih nikada ne ostavljaju u kvaru. Spaček je mogao da se popravi. To se vrlo brzo proširilo među mladima, sa komadom žice. Neki su to stvarno i radili. Tako su počela putovanja i više od putovanja. Neverovatni doživljaj. Naprimjer, Jacques Cornet iz Liona bio jedan od prvih koji je prošao obe Amerike, od Aljaske do Ognjene zemlje. Ni tamo se nije zaustavio, već je brodom produžio do Dakara, a odatle je stigao u Pariz, sve istim kolima. Bilo je i drugi, kao Jacques Séguéla, na primjer. Mladi su počeli da se interesuju od tog trenutka za Spaček. On je postao njihov najbolji drug, slika mladosti i kola koje omogućavaju mladima da otkriju druge horizonte. 1959. dva studenta sa juga Francuske, Jean-Claude Baudot i Jacques Séguéla, krenuli su na prvi put oko sveta Spačekom. Prešli su 100.000 kilometara, 5 kontinenata, 50 zemalja i 8 pustinja. Truckava epopeja od Pariza do rta Dobre nade, od rta do San Franciska i od Tokija do Pariza, puna doživljaja, trajala je 2 godine i promenila im život. Ja sve dugujem Spačeku. Da ga nisam upoznao i da me nije odveo na drugi kraj sveta, danas bi bio apotekar. Što uopšte nije moj izbor, iako je vrlo lepo zanimanje koje uopšte nije za mene. Bio bih u Perpinjanu, mestu koje ne podstiče maštu, ludilo u meni i potrebu da se pobedi svet. Mogao sam da nađem pravu snagu samo u Parizu i potpuno sam promenio svoj život. U isto vreme Spaček i putovanje. Spaček mi je doneo mogućnost putovanja i slobodnog odlučivanja. Umesto da putujem kao bogataški klinac, išao sam kao klinac sa ulice, jer je to ulični auto. To ovo putovanje čini fantastičnim. Kasnije sam pravio mnogo gluposti. Jednog dana kupio sam Rolls Royce. Imao sam ga 3-4 godine. Svaki put kad bi ga izveo, video bih da je izgreban sa svih strana. To nije najgore. Dok sam čekao na semaforu, bilo je ljudi koji su pljuvali na moja kola. Kad sam vozio Spaček, ma gde u svetu, on je izazivao simpatije, često smeh i neku vrstu senzualne strasti. Ljudi su dolazili i milovali ga. Milovali kao što se miluje Rolls Royce, odnosno malo zazirujući od njega i stavljajući mu ruke na zadnjicu. Dodirivali su ga da vide da li je pravi i da li je čvrst. Najgoru avanturu imali smo u pustinji Akatava. Ne sjećam se više u kom gradu. Napunio sam ga hranom i benzinom. Krenuli smo, ali sam ja napravio glupost. Zaboravio sam da dobro zavrnem čep od ulja na karteru. Prešli smo 300 do 400 kilometara. Ulje je iscurelo i više nije bilo ni kapi.
Rekao sam, nije strašno, sipaću rezervu. Druga greška, potpuno neoprostiva. Nisam imao rezervu. Dobro, ništa strašno. Legli smo, založili vatru. Bilo je jako hladno. Zagrejali smo kamenje i stavili ga u vreću za spavanje kao neku vrstu ogromnog termofora. Uvukli smo se unutra, zatvorili vreću, obmotani u novinsku hartiju. Sutra ujutru bavili smo se drugim stvarima. Pomalo smo počeli da paničimo što nikoga nema. Druge noći smo stražarili na smenu, ne bismo li nešto čuli. Ništa. Trećeg dana, ništa. Rano popodne zaključili smo da ne možemo tu više ostati, već da jedan od nas mora da krene pešice. Nismo znali da li moramo da pređemo 50, 100 ili 200 kilometara. U trenutku polaska došao je jedan Čileanac. Bili smo u Čileu, sav crn sa vrećom na leđima. Ponudili smo mu čaj i keks i objasnili mu šta nam se desilo. Slatko se smejao, otvorio svoju torbu, izvadio bananu, oljuštio je i stavio je u motor. Potom drugu, pa treću i dok smo rekli keks, kola su krenula. Tako smo prešli 300 kilometara na banane. Gde god smo se pojavili, Spaček je odmah uspostavljao odnos. Nije bio samo sredstvo transporta, već saučesnik. To nije bio put oko sveta, već upoznavanje sa ljudima sveta. Svaka 2 dana bi nam se dešavale izuzetne stvari. Jednostavno zato jer smo bili u Spačeku. Zato što taj auto ne liči ni na šta drugo, a naročito ne na druga kola. Tako je postao legenda. Ono što danas možemo zameriti je da sva kola prave kompjuteri, a ne više luckasti inženjeri, pesnici ili pronalazači. Svi imaju istu potrošnju i skoro isto izgledaju. Zato se i prodaju tako loše. Kad bi danas imali hrabrosti da ponovo naprave Spačeka, Bubu ili Ford T koji liči na patku, siguran sam da bi ponovo izmislili automobil, a za to treba hrabrosti, mašte i naravno strasti. Qui ressemblait à un canard, mais je suis sûr qu'on réinventerait l'automobile. Mais il faut du courage, et puis il faut de l'imagination, et puis il faut de la passion. Prvi propagandni materijal o Spačeku zaslužuje da vam ga pokažem. Evo ga. Letak koji je trebalo da navodi ljude da kupuje ovaj auto. Drugog nije bilo mesecima. U ovom letku stoji, a to je slogan Pierre Boulangera. Ovo nije auto koji će od vas napraviti zavodnika. Vrlo brzo Spaček je osvojio sve i u tom trenutku krenula je ozbiljna reklama sa više podataka bazirana na onome što je u stvari Spaček. A to znači zabavan auto, devojka za sve, auto koji svuda prolazi. Ook de eenvoudigste eend heeft nu een krachtige motor. Hij trekt sneller op, zijn top ligt hoger, hij haalt makkelijker in en dat heeft zo zijn voordelen.